Danas radimo nešto nenormalno. Stavljamo 100 slojeva. Garnier Pure Active 3 u 1 charcoal. Ovo definitivno nije ispravan način da koristimo ovo. Ali Jelena je danas odlučila da se malo poigra sa svojim omiljenim proizvodom. Tako da, idemo. Naravno možete nanositi i prstima. Ja volim da nanosim četkicom. Odlučila sam se za ovaj proizvod baš iz razloga zato što vidljivo umanjuje mitiser. I nakon korišćenja ove maskice, koža mi uopšte nije onako masna. To ćete vidjeti na kraju videa. Jelena je samo izgubila živce. Ja mogu da brojim više. Tako da samo ćemo roknuti celo, pa šta bude. Ljudi, molim vas, pogledajte ovo. Subjektivni osjećaj trenutno. Moj Bože. S obzirom na to da sam jedva isprala lice, mislim da vam je jasno da ne treba da stavljate 100 slojeva ovo. Već je jedan sasvim dovoljan ukoliko je vaša koža sklona nepravilnostima i mitiserima. U komentarima pišite obavezno koji challenge sledeće da probam.